Dečko, zajte. Zdravo. Gde si prti? Tu sam ja. A, nema te nigde. Ajde mi kaže malo za ove cene, za ovo ludilo. A lepo? Ti si onako... Fino. Znam te, čovek bez dlake na jeziku. Bez dlake na jeziku bio i osno. Hvala Bogu. Samo oko. Šta si kupio sad? Opa. Ovaj... Zajte. Da. Koliko je to? Idu i... Na veliko kupeš? Jel praviš kući magacine ili ne? Ne. Ne. Ono treba čovjek da ima i para pa da pravi. Pa nije samo zbog toga, uglavnom ljudi koji nemaju para. Da, pravi. Po strahu, da. Kad cene, uđeš ovde, ja se pravdaš kući ženi da si potrošio više? Jok. Poskupelo? Ne. A, more. Nije. Hm? Koristim karticu. A, tako. Pa posle mesečno se sve dešava. Odmah te očito, skroz. Šta kupuješ? Kupuješ u Marmiru stalno? Ajde, neću reklamu, pa, očito. Bez, ništa specijalno, ništa posebno, baš ovde. Uh -huh. Gde mi je najzgodnije. Dobro. I cene otprilike znam kako jesi, gde si. Ovo je zejtin. Jes. Si isplati ovako na veću količinu? Pa nema male. No, ima male. Ha? Jao, pa ja ove male koristim. Kaži mi, ti si domaćin, ja nisam. Gde bre mast ima, nema negde mast. Evo mast. A? Evo mast. Mast? Da. Dajte mi jednu. Ubiću moju ženu, kaže, nema nigde mast. Dobro. Koja da bude? Daj prvo do tebe. Evo viš kako sam te podsjetio. Zaboravio sam. Imaš i spisak? A sam sve po spisku. Jel? Samo strogo sve po spisku. Majstore, dobro si inače. Dobro. Šta radiš? Pa šta radim? Jesi u gradu, u selu? Niti penzionišem, niti na biro sam. Na biro? Pa u penziji. Čekaj, ti veš u koju firmu? Znam, sretali smo se. Sarlak. Bija si opasan. Bio sam. A? Ja cenim tako. Što na um, to na drum. A čije mast? Trlić, Zlatibora, Tarnac. Evo, podsjetio sam ga. A kupuješ li ovo ne za dobre domaćice? Šta je to? Dođi, dođi vamo. Ja to zovem za dobro domaćice. A, da to ne kupujem. Ali on je, mogu ti kažem da ga kuju tu, fenomenalno, nije reklam. Ovde kad kupi, okay, okay. Kad kupi pasulj, prsti pojeda. Bato, drago mi je, dobro si. Hm? Fenomen, pasulj. Da. Pasulj može da bude gust, ovakva može da bude i red. Rebro, malo na dimenu. O, da, ajde, samo da miriše, a da nema mesa. Ne doručkujem polako, gladan sam. Ne doručkujem ni ja, još nisam. Pa ti, kaži mi, šta drugo, u selu imali rabotu? Ne imam ja selu. Imam vikendicu na jezero, gori imam pive, leske, malo pčele. Pa je to. Dobro, med ima. Kad mi zafali... Kažu da ima, ja sam mu dole ostavio, pa ako Bog da biti, ako ne... Pozdravljam te. Kao ne bude mi dobro. Uvek bio pravi. Živjeli. Kako veš ime i prezime da te prikažem? Mitić. Mitić, jel gledaš portal moj? I psuješ me povremeno? Ne. Ha? Ne psujem. A što si me prepsovao? Pa preci zaslužil možda. Aj, čao. Vremena se menjaju. Tempora mutantur. Tako je. Ajde.